Bok ljudi, ja sam bolim da snijemo klip u kojem ćemo, znači, pogledajte u komentare koje ćemo hamburger jesti iz McDonald'sa, znači, ono pišite u komentare, neki znaju, nekim sam rekao iz škole koji mi je najdrži hamburger iz McDonald'sa, ajde, imate 5 sekundi da pogledajte u komentarima, 5, 4, 3, 2, 1, 0, gotovo, znači, to je, znači, ja sam se uzao, nisam se uzao, ček sam malo da, ne smijete vidjeti šta je to, znači, da ne bi dobio sad tu neki copyright, da sam dobro da skinem natpis, okej, znači, to je, epsi, ovo nije Pepsi, nego to je Pepsi i da pićemo Pepsi sa Big Megom. Ajmo otvoriti Big Meg. 3, 4, sad. Big Mac. Ajmo otvoriti. 3, 4, sad. Stavio sam malo ovo gore prije početka videa. Dobro ti da. Pa kako ovo maknut? Kako ovo maknut smeta? Ček, trebam izvadit, ha? Samo malo idem ja po tanjuru. Evo i gore sam. Jedem ovo tu kaj je bilo ostalo u kutiji ovaj pomfri. Ima malo salata. Oh, fuck, mi je palo. Nemam proti. Marš salata na televiji. Nabiju tamo negdje. Već sam ga jeo dosta puta. Ome gledam se. I je nice. Znači kako je ovo dobar okus. Napišite u komentare kako se zove, napišite u komentare kako vam izgleda ovaj sandvič, ovaj Big Mac. Da, ocijenit ćemo ga. To se rimova. I da, ocijenit ćemo ga. Ok, ocijenit ćemo ga, naravno 10. 10? Da. Ne zamjerite što samo tamo sestre pričaju. Znači ja ovo doslovno jedva zagrizem. To je bilo to za ovaj video, ako vam se svidio, ostavite like i subscribe, a mi se vidimo u sljedećem. Pozdrav!